Pripreme za odlazak na pecanje na Dunav. Tu bi trebalo se smjesti sve. Ovako nešto. Ovamo imamo još po nešto. Nema mnogo stvari. Tako da ja se nadam da će to sve da stane. Jer nije prvi put pakovanje i kampovanje. Kad budem sve skockao, pa se vidimo. To bi bilo to. Imaju mjesto da sutra kolega ubaci svoju opremu, svoje stvari što je ponao. I to je to. Čujemo se ujutru. Bistro svima. 6.4. 1.46. Evo, polazim po kolegu Ivana i pravac Dunav. Tu je i Milutin. Možda ga sad ne vidite, u mraku je. I idemo ribolov. Bože zdravlje, kad budemo stigli na vodu, gledamo se tamo. Bistro svima. Evo, stigli smo pre nekih 15-20 minuta. Pa će da vidimo gde će šta da se da od rezultata, kakvi će rezultati da budu. Kolega već ima 3 peša, uspešno napreduje. Planirao sam da idem tamo na onaj špic, ali kad smo stigli jutros, to je već bilo zauzeto. Ništa, gledamo se u nastavku. Evo, prošlo nekih 2 sata prilike od konstantnog prihranjivanja. Kod mene je jedan cverglan krupan, jedna babuška lepa, malo veća šake. Kod kolege 2 ili 3 babuške i 2 krupnije ribe se otkačile ovde. Ima ovaj betonski neki stubovi, neke prepreke tu, zakači se i dalje ne može. Sad sve stalo. Peš non stop radi, konstantno. I tako. Vetar onako blagi, ali ne smeta za pecanje. Pa idemo dalje. Vidjet ćemo šta će biti. Evo, ovdje sad neki blagi trzaj. E da, i beovice. Beovice krupnije. Haublerke udaraju. I to je to. Gledamo se u nastavku. Jedna trka. Šlep. Putnički. I još jedan putnički. Interesantno. Prošlo je dosta vremena bez naročitih dešavanja. Vrlo loše. Mnogo loše. Evo sad je, ko što možda vidite, naišao neki oblak, pa možda i bude bolje, ali ne znam, vidjet ću. Možda jedno šljivarče i neka sitna deverika, to se sve vraća. Babuška retko. I tako. Do večeras ima još vremena. Vidjet ćemo šta će biti.
Sad je malo naišao oblak, kažem, i nećemo izgoreti toliko na sunce. Do malo pre smo se pekli. Baš jako sunce bilo. Naravno, zaboravio sam suncobran. Ali, dobro. Izdržat će se. Ništa. Toliko za sad. Čujemo se kasnije. Evo već zalazak sunca. Postavljen šator za konak. Spava. Dan ko dan bio lep, sunčan, bez padavina i bez jakog vetra. A riba, katastrofa loša. Kuvana konoplja, kuvana pšenica, kuvana ambarac i dodato naravno šećerac, pšenica itd. Počeo sam sa Golden Fish, neke tri vrste. I u startu bila je jedna ta babuška, jedan šljivar i posle sve vreme peš, bejovica, sitan šljivar, naravno to se vraćalo, poneka vodorka i evo sad, pred da kažem zalazak sam sunca, udarile su dve ili dve babuške, onako kao šaka i čekamo naravno dalje. Kažem, počeo sam sa Golden Fish, to sam istrošio, pa sad je van der Ende, isto ubačeno sve ovo što sam već rekao. Od ovih kuvanih žitarica, ali slaba aktivnost ribe. Ali dobro, Bože moj, imamo i sutra dan, pa će da vidimo šta će biti. Sa ovime se odjavljujem, pa se gledamo sutra. Bistro, pošteno na vodi i obale da nam budu čiste. Bistro i dobro jutro. Evo, stvarno je 7. maj. Nedelja. Drugi dan boravka na Dunavu. 11 stepeni je. Ustali preno pola sata, skuvali kafu, popili i pravimo, primamo. Danas van der Ende. Kao i juče popodne. I krećemo sa dodavanjem ovih spodova, znači da stresimo u prihranu. Ja sam dodao onaj spod, što sam rekao, kukuruz, pšenica i konoplja i da se kreće sa prihranjivanjem. Pa se gledamo kasnije, kad se kreće sa pecanjem. Prošlo je 2,5 sata od tih prvih zabacivanja i prihranjivanja mesta. Došle su jedno 4 ili 5 lepe babuške, uglavnom na crva i jedan šljivar, to je gibor tipi buborak. Prihrana kao što ste malo pre videli van der Ende, dva ili tri crva na udicu,
Vodice su na jednom štapu, mi je mustad osmica, da, osmica, a na jednom je ovner, ovner 14-ica. To jest na jednom mustad, a na dva štapa su ovner 14-ice. I eto, zanimljivo je. Posle ćete vidjeti u slikama te neke babuške što su udarali. Za sad smuđi ništa. Celu noć ništa. Odnosno, celu noć ništa. Nešto je odnelo peša, lepo zakačenog, ali se nije ono zakačilo. Sad je opet peš, ali se ništa ne dešava. Mesto je posećeno. Došlo jutro s 4-5 auta. I tako. Gledamo se u nastavku. Za danas gotovo. To jest za ova dva dana. Boravka na Dunavu, bilo je svega. Juče bio je totalno mrtav dan. Riba je tek sinoć počela da se javlja. U jednom kratkom cugu. Evo, kolega nešto zamara. Šljivar. Bravo, jučo. Pred noć, znači, posle podne imao sam tog jednog šarančića. Možda oko kilo i po. Vraćam nazad. I posle toga sam imao jedan udarac krupnog, izuzetno krupnog šarana, pošto ja bacam skroz tamo, to je nekih preko 50 metara, možda čak i 60, i dovučem ga naltene na 10 metara, ovde ga negde dovučem, znači od tuda do ovde, i tu mi pokida podvez, konac 0,20. I posle toga je samo neka babuška i to je to. Danas od Sabajle krenulo prehranjivanje i krenula sporadično se javlja babuška. Krupnija, sitnija, uglavnom nisu bili primjerci ispod šake. Šljivar isto bio krupan, solidan u meri, što bi se reklo. I tako, evo, ukratko jedan snimak šta se uhvatilo. Ima možda neki 10 kila ribe, da ne vadim sad čuvarku. I to je to. Počelo već da peče sunce. Pakujemo se i pravac za Niš. Svima bistro, pošteno na vodi i obale da nam budu čiste.